Kako to izgledaš? Ste tuke? Ma, nisu, majke. Kako se osjećaš? Ako zadeš udarac, moraš da naučiš i da ga dobiješ. Znači, ne osjećaš se dobro, jel? E, ne osjećam se ni ja dobro sa ovom vašom muzikom. U početku svi misle, mladi ljudi, slobodni ljudi izražavaju svoje misli, svoje ideje, proći će ih to, pa vi umeđu vremenu trujete ljude. Pa ja, evo, jedan sat samo slušam ovu muziku, glava mi je ovolika. A vi godinu, dve, bo tri godine trujete ljude, bre, to su opasne ideje. To je opasna muzika, to su opasne frekvencije. I šta se sad dešava? Ta psihološka bomba odjedan put pukne. Ono meni izađe milijuna ljudi na ulice. Šta onda ja dalje? Šta da radim, bre? Brat, to je specijalni rat. Unutrašnji spoljni neprijatelj, ja sam za to stručnjak, imam neke brošure. Sveće, Maju, nemoj se zajebavaš. Nemoj se zajebavaš. Znam ja da si ti samouk. Nisi ti profi. To je ono što je najgadnije. To je ono što je najgore. Ti brljaviš, ti ne znaš šta radiš. Ja ne znam kako da reagujem, ja ne znam odakle da krenem, gdje da ti zađem. Vidi, dečko. Mlad si. Vreme ti da se povučeš. Posle će biti kasno. Pojedete mrak, bre. Mrak. Koji mrak? Ovo je demokratska zemlja. Nema valjda mraka. Demokratski mrak. Vodi ga dole 2-3 dana, 4. Ma pusti ga sutra. Jel mogu samo ovu kasetu da dobijem? Ne možeš! Zašto? Zato! Treba preslušati još malo tu. Ima tu novih stvari, vidio sam. Vodi ga.